Γκόνεσαν. Πάει λίγα κολέπα. Λίγα κολέπα. Δεν κολλώτσε, είδες ροκοί λίστε. Ναι, όταν καπάτσες, είσαι έπαιξες κουέστ. Τον έφω. Δόγι μάμο, δόγι μάμο να σβέτλο. Να σούντσε, να σούντσε, Άννα, να σούντσε. Ана да прави Снежка Белич. Па овамо, овамо, овамо на устрано да е сунчано, цица. Де га тераш, овде га стои. Па тамо е мрачно кад сунце зађе. Обрнуто. Кад сунце зађе, тамо е мрачно. Da ti kažu da očistiš, ti ne bi čistila. Zaveži šal, pošto šalom čistiš se. Je li imaš rajf za kosu? Zveši šal oko vrata. Pa ne mogu, snimam. Ja sam to juče oprala, da bi mogla da imaš nešto da nosiš u školu.
fatalist. Što bi deda rekao, fatalist. Fatališće. Opet škola počinje. Što lepo sunce. Kako je lepo lišće, stvarno. Vidi koliko je veliko.
Ne moraš sve da pokupiš, ajde. Snimam već 12 minuta. Ideš malo pa će da... Snimam 12 minuta. Ajde, požuri, odnesi to tamo. Pa da prekinem. Jer na YouTube ne može duže od 15 minuta ništa da se stavi. I onaj kup tamo odnesi. Jer mora da prekinem? Šta? Mora da prekinem. Na YouTube neću moći da ga stavim ako je preko 15 minuta. Ajde. Taj kupčić i onaj tamo ide. Ne, pokupi brzo taj kupčić i onaj drugi tamo i onda prekinu. Skači. Još jedan put. Sjedi u gnezdu. Uf. Pa ja ću da prekinem, pa ću da nastavim da snijam ponovno. Samo mora da prekinem, to me stvari. Još jedan puta, skrči, skrči, brzo, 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 brzo.